General Ralmo dolazi na rivotrilima. Na 6 tačnije, da i overavam i po stanu liko. Za sada moja supruga je muzika, Juice je cool, al ovaj beat dere se dok uzim ga. Kao ljude razne, ove noći su kazne. Sad u glavu sebi hoću da istresem šanžer, da istresem šanžer. Kako to? Najluđa ekipa je na satelitu, ako dobar ne budeš sečemo ti kitu. Tuki tuki foli, tuki tuki pati, tuki tuki će da skrati. Čerević, Petrovac, Sirigi, Vrbas, kad vidim te pičkice digne mi se kurac. Doesn't that make you gay? Kada lažem uvek kuk, evo se zakune. U čekama imam robe za Martin. Pune gaće robe. Imam ranac, nema knjiga, u gaćama količina. Jednog naći ćeš u Novom Sadu, šunja se polici. U čegama mu robija i kurac za policiju. Ljudi zovu, dođu, kažu imam gudru Božju. Hoćeš takvu robu, naćeš u mom među nožu. Opet ceo život nisam selio iz kraja. Ceo život buru štekujem kod jaja. U čega Majo štekaš vu? Upio sam sestričin čil. Posle guze kurac mi je okej. Kada sam u Splitu koks uvlačim kroz kintu. Mama se brine, kaže mi sine, neko će ti sipati drogu u piće. Čale odjebi, kevo odjebi, droga je skupa da se tek tako deli. Navario se, odradio sve, vidio sam ti sestru, odradio ju kser.